Da Lili pala roletna, shvatila da je car neće, pa se obrušila na njega kao oparena. Dalila Dragojević nastavila je da kuka, te kada je shvatila da je Filip car neće, ona je skočila na njega, dok je on sve vreme psovao. Ovo je specijalna jedinica za uništavanje mozgova, znam kako to ide, drao se car. Kako će se nadalje odvijati situacija, ostaje nam da ispratimo. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.